To znači ovo šta? A ovo... Šta još može? Nebitno, nebitno. Pa ne znam, ovo spavao sam ovo do 2 sata. Do 2 sata sam spavao i sad sam ustao. I sad ovo ne mogu da zaspijem opet. I ovo, nadam se ovo da ću... Neću da pričam engleski ovo. Zato što nije važno.